Dobro jutro, Ana, dobro jutro, dragi gledaoci. Evo nas ovde sa specijalnom gošćom. Uvedite mi momka za... Ja sam dobio neku kremu i ja sam namazao to odmah celu količinu. Nemam ja živaca da se to macam svako jutro. Tako mi je rečeno da ja treba da namažem tu kremu i ja sam to završio odmah. E, idemo, krećemo. Nisam ja onaj metro, kako zove oni, metro seksual. Nije ni bitno. Uglavnom, idemo pesmu. Idemo, 3, 4, sad. Kad sam sinoć pošla u Bašticu, ja izgubih svoju maramicu. Hajde, dragi, mladosti ti tvoje, da je noća stražimo oboje. To znam, da. Hajde, dragi, mladosti ti tvoje, da je noća stražimo oboje. Mara, mara, maramica ostala u travi i mi bi se izgubili da se nismo zagrlili. Mara, mara, maramica ostala u travi i mi bi se izgubili da se nismo zagrlili. Eto ga, ovo je najbolji uvod za šta? Za muško-ženske slasti, odnosno kad žene rešavaju svoje kremama probleme, onda i muškarcima se to dopada, samo da dođemo ovde. E sad, idemo na ove sapune za žene, to je čuveni sapun s, cimet, kakao. Bršljan, kafa i mak. To je peeling, cimet, bršljan, kafa i mak. Evo, možete vidjeti i ove sapun peeling. Semenkice maka. Yes. I zašto je to dobro? To je jači peeling. Taj jeste, feeling, jači peeling. Odličan je za kožu. Znači, skida te mrtve ćelije sa kože. Kože je jedra negovana. Da. Znači, peeling za odličan feeling. A ovaj iznad beli je... To je med, lavanda, ovas, blagi peeling sapun, on je za korišćenje za lice, za telo, isto je vrlo pogodan jer koža bude nežna i prijatno i miriše. A onda ružina vodica. To je hidratantna i vitaminska krema. Hidratantna i vitaminska krema. Neće da se otvori. Krema, to je za kožu, za... Dame, lepa kremica. Onak, letnja varijanta. Letnja varijanta. A što bi rekli, kako... Hidrira, vlaži, osvežava, tonizira. Hidrira i vlaži. I da kažemo samo ovo, čaj života, tu svašta za ima. Za bolji metabolizam, čišćenje krvi i jačanje imuniteta. To je osnovno kod tog čaja. Znači, Zemunska pijaca, gospođa... Ljubica Veljin. Ljubica Veljin. I na kraju... pesma. Oj, devojko, selen velen. Idemo, 3, 4 i... Oj, devojko, selen velen, ne uzvijaj obrvama, ne zadaj jad momcima, to. I meni si jad zadala. Konja vodim, pehe hodim, čizme nosim, a bos hodim. Jeba nosim, a gladan sam, vodu gazim, a žedan sam, oj, devojko, selen velen. Jeba nosim, a gladan sam, vodu gazim, a žedan sam, oj, devojko, selen velen. Zabavno, bez ljubavi njega. Obraza mi mog, očiju mi znaj, zbog tebe ću mlad otići u raj. E, neka sam klet, ili ću se tvojim zvati, ili mi valja mret. Eto, ili mi valja mret, ako ne koristite peeling za feeling sa Zemunske pijace, dobro došli vikendom ovde, naša lepa, raspevana prijateljica, još jednom ime i prezime. Ljubica Veljin. Ljubica, gospođa Veljin. Ljubica posjeduje feeling za Studio feeling. Ana. U svakom slučaju, ovaj sa cimetom i kafom i bršljanom je za mene, pogodila mi je sve sastojke koje volim da koristim. Vidim da ću danas posle posla obići Zemunsku pijacu. Je pogodila, ima za mene što što. Marko, veliko ti hvala za ovo jutro. Vidjet ćemo se već sledeće nedelje ponovo, a ja ti želim prijatnu nedelju i naravno dobar nedeljni ručak.